Marko, evo tu smo na centru još malo. Tako. Danas je sreda, je li tako? Tako. Sreda još dva dana, pa vas gledamo na televiziji. Tako, na areni. Na Arena 2 koliko sam upoznat, na Arena 2 Vojvodina dolazi iz Novog Sada, sad na čelu sa Mutom Nikolićem, tako da jedna dobra ekipa dolazi koja je trenutno prvoplasirana po kvalitetu, verovatno među najboljima. Znači u prve 4-5 ekipe, jedan dobar roster sa dosta iskusnih igrača, predvođena fenomenalnim stručnim štabom, tako da teški su za skautin sigurno, ali mi smo jedna iskusna ekipa koja zna sa svakim da igra, tako ćemo i verovatno sa Vojvodinom da odigramo jednu odličnu utakmicu. Čitao sam malo o njima, poznati su mi brojni igrači, ja bih rekao da su, to je moja neka skromna procena, ne mora biti uopšte tačna, da su među prvim kandidatima za da igraju onu završnicu sa Zvezdom i Partizanom. Tako je, po rosteru sigurno, da. Po rosteru sigurno, tu su možda pirotska publika pamti Bjelicu, Krsto Bjelica igra u Vojvodini, kad smo mi bili u istom rangu takmičenja, posle toga igra u Bosni, igrao na Zlatiboru, sigurno je tu Petar Rakićević koji je bivši zvezdin igrač, mnogi još iz Dinamika i mnogi dobrih srpskih klubova igraju tamo, ali kažem, ovo je košarka, sport u kome ne pobeđuju uvek favoriti, tako da igramo kod kuće, tako da smo sigurni spremni za tu utakmicu. Kakva situacija, vidim, tvoji se pripremaju, rukometaši su sad završili, vi ste od 6, tvoji se pripremaju, jesu svi tu, šta je sa Johnijem? Nikola Đonić je još uvek po znaku pitanja, znaćemo to više sutra posle treninga kako mu je lakat. Mladi Dimitrij Đorđević ima laganu povredu kolena, tako da možda neće biti u sastavu, kažem, on je po znakom pitanja i on. Ali kažem, koji smo, ti smo, istrčavamo na teren, dajemo sve od sebe, srce stavljamo, idemo dalje. Mi smo se očigledno pretplatili za te neke favorite ili za te ekipe sa tim zvučnim imenima. OK Beograd je ovde pao, kako sam ja napisao, ovi su završili u sedmom brzaku. Naćemo negde i neke brzake za ove iz Novog Sada, u Šureji, recimo. Znači, imamo mi dosta brzaka. Taman toliko da bi ostali u ligi, taman toliko, verovatno. Znači, ide Vojvodina, dobro smo iskautirali, spremamo se za njih kao za svaku drugu utakmicu. Sigurno nema predaje, znamo gde su naše prednosti, imamo dominaciju ispod koša, pamtim, smo dobili jednu dubinu, da kažem, doći će do izražaja naša brza igra, jaka odbrana, menjat ćemo dosta odbranu, trebamo da zaustavimo njihovu tranziciju, trebamo da zaustavimo njihove pick and rollove, pick and popove, tako da dosta toga trebamo da uvežbamo, da bi pobedili Vojvodinu, sigurno nisu nepobedivi, ne predamo se ni u jednoj utakmici do kraja, nećemo ni u petak da se predamo, to je sigurno. Ja sam o tome pisao. Naravno, ja vas volim, volim košarku i onda malo egzaltirano pišem. Sve ovo sam nazvao pozorišnim predstavama, pošto sam kao dete odrastao u pozorištu. Otac mi je bio 11 godina upravnik pozorišta. Ima jedna anegdota, neće je pominjati, da su me pravili tamo na klapštulama u pozorištu. Dakle, sve je na nekom drugačijem, višem nivou. Da li si ti nešto pomerio u radu, u igri, s obzirom na to da je sada sve drugačije, su jači rivali. Vidim potpuno atmosferu, malo nas je bilo na tribinama, ali je bilo kao da je prepuno. Rekao bih, sve je drugačije. Tako je, kako da ne, promenili smo se svi, ne bi valjalo ni jedne sezone da budemo isti, znači sigurno napredujemo i kao klub, i ja kao trener, i igrači, i svi napredujemo, tako da sigurno ima još uvijek prostora za napredu. Novi smo ovde, još nam je sve novo u ovom rangu takmičenja, evo prvi put i TV prenos uživo na areni, na državnoj televiziji, tako da je sve to novo, međutim mi smo oni isti, dajemo sve od sebe svaku utakmicu i tako će biti do kraja, tako je sigurno.